E, ajmo ti ja po scenariju. Staka je ovdje, nama je drago, nama je prava novogodišnja emisija kad ste vi tu. Dobre. Dajte da napravimo najavu onu koju smo htjeli. Ajde. Ajmo ovdje. Ja ću da te pratim. E, ovako, samo da ti kažem, imali smo ideju da radimo emisiju u nezgodno doba. Pa smo mi pokušavali da se ono što je loše, bilo puno loših stvari, ispeglamo na dobro. I nekad smo uspevali, nekad nismo, ali smo pokušali da napravimo naravno učenje šta bi iz tog lošeg izvukli da nam život bude bolji. Ideja zašto smo hteli da pozovemo neke vanredne ljude, neke koji su nas načinili da budemo bolji, kulturni, pristojni i odmereni, je da nam istaka bude u današnjoj emisiji, ali šta bismo voljeli? Nekad mislimo da su ona vremena koja su bila pre bila bolja. Možda i nisu, ali smo zapamtili samo ono najbolje. Kako bi izgledala naša emisija ili njena ili zajednička u sljedećoj godini kada bi te vesti bile baš kako treba? Kao kec na 11. Može? Ja da čekam. 2023. Staka Novković-Đorđević u emisiji Kec na 11 čita stvarne vesti za 2023. godinu. Jingle. Može. Rat u Ukrajini je gotov. Mirovni pregovori koji su počeli već u januaru urodili su plodom i obe strane usaglasile su se da okončaju sukob koji je potresao celu planetu. Konačno nas je ove godine više. U 2023. godini u Srbiji je rođeno najviše beba u posljednje 4 decenije. Pokazatelj da će naša nacija konačno biti mlađa i brojnija. Idemo na sljedeću vest. Polako, imamo vremena. Imamo vremena. Malo se kao zalepilo, da bone. Maj je druga pobjeda Srbije na Euroviziji. Naša pesma bila je ubedljivo najbolja u Liverpoolu i vratit će glamurozno muzičko takmičenje još jednom u Beograd. Ko li je pisao vesti? Nego kako? I ne samo. Ali slušajte dalje. Fudbalska reprezentacija Srbije posle Katara dobit će drugu šansu. Orlovi su protutnjali kroz grupu G na kvalifikacijama u evropskom prvenstvu u fudbalu i obezbedili sebi kartu za Nemačku narednog leta. Kako ne? Pa kao? Pa. Mart. Film Mrak osvojio je Oscara za najbolje strano ostvarenje na 95. dodeli Oscara u Los Angelesu. Čestitke na srpskom orile su se usred Dolby teatra. Svaka čast, svaka čast, svaka čast. Boga mi ide sve na bolje. Posljednji soj COVID-a jedini je koji će ostati u opticaju, a istovremeno je najblaži od svih koje smo imali. Sada sigurno možemo reći da je epidemija gotova, te da korona više neće biti opasnost. Korona, ćao. Bravo. Naučnici izumeli super hranu koju možemo da jedemo u izobilju, a da se ne ugojimo ni gram. Reč je o želeu od vode sa ukusom sarme, ćevapa i pečenja. Bravo za hranu. Oktobar. Za razliku od prošlog oktobra, kada je Evropa strahovala od hladnoće, ovu zimu ćemo dočekati uz tople radijatore širom starog kontinenta. Energetska kriza u 2023. više neće biti problem. Novi podaci sajta AirVisual pokazuju da je vazduh u Beogradu i ostatku Srbije sasvim čist. U 2023. godini preuzeli smo i ozbiljne korake da očistimo naše reke i jezera, zaustavimo privatne zagađivače, promenimo svoje navike i rešimo probleme i malih i velikih deponija.
Skupština donela zakon o neograničenim sredstvima za lečenje dece koja boluju od retkih bolesti. Poslanici su pola sata kasnije shvatili da ima mesta u budžetu i za odrasle, te usvojili amandman besplatno lečenje dostupno je svima. Pa, da vam kažem, bila bi ova 2023. Optimistički, idealna. Da, da. Dok smo nekada pratili ove, smo dočekivali u Srbiji se 2023. godine vratio ogroman broj ljudi iz dijaspore koji su odabrali da svoj život i budućnost svojih porodica nastave u domovini. Da. Novak Đoković osvojio je sva 4 Grand Slam turnira u jednoj godini i ugasio svaku sumnju da je najbolji teniser na svetu u istoriji belog sporta. Nego kako? Baš tako. Držimo se da se ne zaplačemo, Jelena. Srpski đaci briljirali su na PISA testu, dokazavši da su funkcionalno pismeni i da je kvalitet obrazovanja u našoj zemlji unapređen. I najzad, emisija Kids na 11 osvojila je srca publike širom zemlje i regiona, ostvarivši milionski šer pri emitovanju svake nove epizode. Hvala vam na ljubavi u 2023. godini. Može jedan tužak. Tako. Da vam kažem, ako postoji privilegija, onda je ovo što ste danas bili sa nama, u sve ovo što bi trebalo da budu naše želje, a pretpostavljam i svih razumnih ljudi, ovo je poklon. Da, da, poklon. Poklon ste vi meni učinili, pošto ste me pozvali poslednjeg dana u staroj godini. Evo, ja sam se ubelela, jako su se godine nanizale. Želim da budem neka u novoj godini i ja mala nova godina u belom, koja se trudi da bude mlada kao ova odlazeća, a još ste mi dali ove tekstove sa puno lepih želja i sa puno lepih stvari koje nisu baš bile takve u ovoj odlazeći, ali molimo se da budu ovaj u 2023. godini. Moram? Ja sam donela 2 poklončića za vas. Ja volim jako ovaj After Eight čokoladice, tako da pretpostavljam da će vam se dopasti moj izbor. Eto, to čisto da se u novoj godini setite mene degustirajući čokoladice. Mi se iskreno nadamo da ćemo ovu privilegiju koju imamo, a kada je lični odnos u pitanju, moći da nastavimo u 23. Nama ovo mnogo znači, jer ste sa nama za nas važne datume koji nekako daju i uvid u budućnost. U ovoj sezoni ste bili onog dana Svetski dan televizije. Za nas jedno od lica, sistem vrednosti. I znate, evo, na današnji dan, ja sam sinoć bila u Zvezdara teatru na 26. humanitarnoj večeri Matije Bećkovića, gospodin u smokingu, akademik, 2 sata, govorio poeziju, vrlo jasno praveći svoj redosled, dao svoju poruku. Vi danas došli, možda na društvenim mrežama ne bi bilo loše da potražite, i Anthony Hopkins je čestitao Novu godinu sa jednim vrlo ličnim osvrtom, da je trenutak za svođenje računa nekada i trenutak kad se osetimo i ranjivi i setni, da ima ljudi koji su i usamljeni, da smo svi u životu imali teške trenutke. On je pričao o svojoj borbi sa alkoholizmom pre 47 godina. Tako da, sa idejom da će biti bolje, ali da nije sve sjajno, ali da je dobro kad smo dobri ljudi i da želimo dobro. Vama beskrajno hvala na tome što ste, kao uvek, lepi i elegantni, a danas nam učinili poseban plezir sa ovim vestima koje je ovaj dečak. Na ono zajedno redakcijski smo mi. Ali znamo se Eurovizijom. Ja nisam baš PR, ali vas hvalim na sva usta i na svakom mestu, jer ste zaista
jako kompaktni što se tiče vođenja, dopunjujete se, divne emisije pravite i ja sam prezadovoljna sa saradnjom i kada me vi pozovete, eventualno ja sam odmah kod vas, samo ako Bog da zdravlja i mira, da ne bude rata, dobra energija to da bude među ljudima. Da će Bog, samo da se pazite na skijanju. Moram da se pazim, da bome, da bome. Nema snega. Kako? Nema snega. Nema snega. Nema snega. Dobro, to mi ide sad u prilog da moj mozak već ne bi nešto planirao i pored svega što mi se dogodilo u februaru, ne u martu protekle godine. Ali da vas pitam nešto, evo mi smo vam dali ovo bukvalno 5 minuta pre emisije. Dobro. I nije bilo to vremena za pripremu. I evo i mi danas koji radimo, koji smo u formi, što se kaže, svakodnevno, i meni bi bio problem da to iščitam onako tečno i lepo i uobličeno kao vi. Tako da, moram da primetim da još uvek to što radite, radite vanserijski, i da je lepo i da je svakoj emisiji čast. Hvala ti na toj ljubaznosti. Nije baš tako. Ima malo i trenice. Ja sam malo ovo i bojila, ali s obzirom da nam je praznik i sve, ne treba da čitam onako odsečno kao što spikeri čitaju. Tako da dobro smo uradili taj posao. A još ste imali na umu, i to isto cenim, da ova dama i pored naočara dobro vidi, ali ipak voli velika slova, a ne neka mala slovca. To je iskustveno. Iskustveno. Da vam kažem. Na sve mislite. Kažu da neke lekcije treba savladavati. Meni treba vremena, ali mislim da moramo zajedno da vežbamo u 23. Kad vam neko udeli kompliment, da kažete hvala. Okej. Da može? Hvala, može. To je neko vaspitanje i tako, evo sad i... Jeste. Ja se malo trudim i da budem skromna. Ne trudim, nego jesam i skromnija. Tako da i kada me neko mnogo hvali, postidim se. A vi ste toliko puni divne energije, ja vam verujem. Ljubav mora da se izrazi. Pohvalite da je to sa dobrom energijom, da to nije tek tako forma radi. U svakom slučaju, bit će hvala. Vežbamo. Vežbamo. 23. imamo nazve dogovor. I da pitam, samo još jednu stvar, ja sam to najavio. Ja imam ideju, malo sam stariji od moje koleginice, tu smo negde, da je u toj drugoj zemlji, onoj velikoj, vesti nisu bile toliko katastrofične. I moram da pitam, je li ideja i praksa bila kao danas uvijek da se krene sa najlošijom vešću, ili možda bilo nekako drugačije? Čini nam se da smo bili pod manjim stresom, čak i kad smo morali, i bilo je tih informativnih emisija o Nomadi, trajali su po pola sata i bile su vrlo autoritativne, ali mislim da su vesti nekako bile drugačije pakovane. Ja mogu da govorim iz svog iskustva. Jasno. Recimo, išla sam u razmenu i tamo su iz inostranstva dolazile razne storije, razni tužni događaj. Sećam se neki pokolju, Armin Staru. I vrlo su nam skrenuli pažnju, nemojte da dajete one slike koje su najteže, gde se vide najteže situacije, da ne kažem ubistva i tako dalje, čega je bilo tamo. Tako da pazilo se, a posle je valjda došlo i neko vreme, gde su drugo vreme, gde su vesti bile shodno vremenu koje nije bilo lepo i koje nije doživalo pročišćenje možda i do dan danas. Tako je. Ali pazi se malo, ne ide se uvek. Čak sam ja bila izbunjena. Zašto? Ako je to tako, tako treba i prikazati. Međutim, ne. Urednici su zahtevali da se to malo blaže prikaže i možda je zaista imali su pravo, jer sve to ne prija. Jesmo se nekako vaspitavali da ta brutalnost koja je možda negde i postojala nije morala tako da nam uđe u svakodnevne okvire. Jeste. I sad pogotovo treba da idemo ka tome, ne lažne vesti,
ali jednostavno sa jednom merom i insistirati na ljudskoj normalnosti. Jasno. Na normalnosti. Nadajmo se da će i politika biti taka u budućnosti i ako bude tako, onda stvarno možemo da kažemo evo, čeka nas još vas, mlade, jedan dugi lep period života, a mene odlazeću, još čeka jedan do odlaska ne damo vam još odete. Ako nas je nešto ovaj život naučio i ove protekle 3 godine koliko i radimo nepuno, kec na 11, to je da znate nema pravila i da je svaki dan dat vama, detetu, nama dvoma, svima nama. Tako da samo danas da je skoro. Nismo gospodari ničega, da, sve se odvije tako kako je. S druge strane, evo ja sam juče, pošto često pričam o ličnim stvarima, ja moram da podelim svoj utisak, posebno što imamo sad medijski širu sliku. Ja sam juče ćerku svoju vodila u Tiršovu na pregled i zatekla te divne alpiniste, obučene od Deda Mraza, koji su došli tu i bilo je neverovatno i dirljivo i srećno i tužno u isto vreme i podsjeća na dve stvari, a to je da je zdravlje najvažnije i da ima dobrih ljudi i dobrih primera među nama, tako da što se mene tiče, verujemo i Deda Mraza i u čaroliju i u ljude i ne zaboravljamo da evo tu smo danas, važno je da budemo zdravi i da ovaj dan iskoristimo tako. I da živimo svaki trenutak najbolje što možemo. To je život je od trenutaka stvoren, sastavljen, ostaju nam lepa sećanja. Ja volim sećanje, recimo, na ono što je bilo, na svoju porodicu, na svog muža, ali ne treba ni o tome preterivati, nego ići napred i uživati u svakom danu zato što si zdrav, zato što hodaš, zato što nisi privezan za krevet, zato što još ti radi ova mašinerija. Ili zato što se boriš da i svoje pozicije popraviš taj dan barem za 5% i to je dovoljno. Boriti se, jeste. Kažu da se stalno fokusiramo na taj novac, na materijalno. Juče nam je bila naša divna Ana Mirković ovdje i kaže, ali sve ono što nam treba, to je besplatno. To je taj osmeh, to je zagrlje, to je ljubav, a to je stvarno ono što nas najviše, što taj imunitet podiže, ako već samo i o tome pričamo, da budemo zdravi, na najveću moguću razinu. Ja bih voleo da moguće da neki naši sugrađani budu i sami za novu godinu. Ja samo savjetujem da nekako je njihova okolina i oni sami se pobrinu da ne budu i usamljeni. Jer to je ono što protiv čega treba da se borimo, sa idejom da ćemo svi nekako obratiti pažnju i na sebe i na druge. Ja mislim da je ovo što ste vi tu sa nama jedna pažnja koja nama mnogo znači. I meni isto. I koja, ako nas ovako da imamo dobre odnose sa nečim što nas je napravilo i sa nečim što nas vodi, uđemo u 2023. možda nam bude i bolje. Meni je drago što sa mojim kolegama koji su napravili još korak dalje, ne čitaju vesti, nego se snalaze u vođenju, u živoj emisiji. Na neki način dočekujem novu godinu, dan pre nove godine. Eto, i to mi je, puno mi je srce. Živeću i sutra i misliti na vas i želiti vam sve najbolje, kao i našim dragim gledalcima koji su nas sada gledali. Što se nas tiče ovoj proslavi. Ja ću sad malo da uprskam, moram da komplimentiram malo, sviđa mi se to, lepo mi je. Ako možete sutra da budete lepši od ovoga što ste danas, pa to će biti vanserijski. Da, bit će vanserijski. Ja sam se trudila da bude sve ovako maksimalno, ali svaki dan je nove i možda će biti i maksimalno. 100%. Možda. Možda sredi moju kosu da bude malo bolje. Je li isto tamo posla? Je li isto crveni karmin teška artiljerija? Obožavam crveni karmin i obožavam karmin i divan ti je ovaj, a i ovaj je moje... Divan. Dobar je, ne mogu da ovaj kritikujem. Dobro je. Ima i neke novogodišnje pesme koje se stalno pevaju. Ja bih rekao da je najlepša praznična pesma ona koja oslikava nekako slobodu. Slobodu čoveka da bude sa osobama koje voli. Najveća stvar, sloboda, pored zdravlja. Pored zdravlja. Ne, slobodno. Ali upravo. Slažemo se u tome. E sad, imala je ta grupa Wham u ono vreme, onaj Andrew i George Michael bili dvojac, ili tako, bili su fenomenalni. Imaju tu pesmu Freedom. Možemo time da završimo naš razgovor? Može, Freedom, divno. Sloboda sa idejom da sloboda nije
na uštrb nekih drugih, nego da vama daje lična prava, lični osjećaj zadovoljstva, a da nekog ne ugrožavate. Upravo to. Srećno vam. Srećno Nova godina. Hvala nam. Hvala puno.